Jeste, braći, dobro došli na moj video. Znači, danas lagano snijemo put ka masi, dobri! Znači, danas, braćo, snijem sve što radim, sve što jadam, bukvalno sve. I backup story je da sam ja ustao u jebo porne, sad je 2. Tako da, znate ono kad ustajete malo kasnije, pa ono nije vam baš sve, niste se onako naspali, nije to to. Znači, pogasio vam uluditi jedan life hack kako da se odradite kod kuće. Znači, samo da podelim kasac, primim kas. Znači ja pa najstrada vam sira i to je to. I znači čim has sam pokazao lifehack kako da se odradite kod kuće. I evo ga, braćo, kako se odraditi kod kuće. Epizoda 1, nesjače, znači jedna kašika kafe. Evo druga, ovako, od prilike da vam se nađe. Znači ovdje je kafa. Onda, imam da uzmete dve šolje u drugu G Fuel. Ili, ja vam preporučujem, ako nemate ovako G Fuel da vi pravite kod kuće. Ovo je malo više rijane doze. Uzmete ultra, brat, ultra energy ili nešto. Znači, ovo mi je energy drink. Ovdje su vam dve kašike kafe. Sad, kod kafe sipamo šećer. Ovdje ide šećer, voda i mlijeko. Naravno, hladno, pošto nas brzo grejamo, ovdje ide voda. I sad se vidite kako to izgleda kad bratić napravi. I evo ga, braću, znači, puna šolja G Fuela i kafa koja se nije rastvorila jer nas mrzi da grejamo vodu i tako da to je to lagano. I sad, znači, kad ćemo prvo od kafe, mora sve nekako. Znači, ovdje ima pola litre, pa litar bukvalno, pola litre kafe i pola litre G Fuela, okej. Okay. Idemo, let's go! Prvo pravilo kafe, morate popiti ono dole, da to razumete. Se ide puno ovo pola litra šolje G Fuela, znači. Malo sam prosao rozo na bijelom ovoj crnevaze. To je to, braćo, recept. Kako se raditi kod kuće. Sad se spremni za dan, braćo. Znači, sad kada se ovo pogodi, i onda posle ovoga još kreati neki šurnite. Znači, ju, braćo. Znači, Znači, sad se odradio na majmuna. I kontam, malo mi je zavasla mi je kosa, tako da mogu jedan fej da odradim, ali vi ne znate, braće, da lovit sam sebi zna fej da odradi. Tako da sad snimim kako radim fej da je mašinica. Uzmem ovako ogledalo. To je na brzaka za na pola sata max. Sad vidite kako fresh fej da radim, znači pankela na aparatima Panković, moj brat. Tako da ono, idem sad da vam snimim, braću, kako se to radi. Znači, krećem da radim fade, lagano, a ovo samo da setim jebote, znači, ovdje je kratko, ovdje je dobro, znači ovo je kratko, malo okrivila. Znači, hoću danas da probam nešto, znači, umjesto običnog fade-a, i hoću da uradim do pola sa ovim, i onda sa želetom da skinem, da bude skin fade. I onda odavde da krenem normalno fade, znači, vidjeli ste, pa, braću, znači, čim budi to će proba nešto, znači, bit će kriminala. Pre svakog šištanja. Ajmo. Znači, skin fade recimo. Au, kupu, au, liči na kriminal već, ali. Ovo da probamo, jebi ga. Ne ovo znate dok ne prvo. Što nešao ovo nešto? Nisiš. Znači, da vidite, od ogledala, znači, skinuli smo, kao što vidite, ovdje, a ovdje je koža, od ovdje je koža, i, a kako su vidite ovdje rupe ove, i ne znam kako to moguće, a to zbog svetla možda. Znači ovako da ovdje je koža i da ovdje je 0.6 i sad ide 1 mm. A moram prvo da skinem još dlake, sve im dolje na minimum, da. Moram baš sve da skinem, da prođem još jednom i onda
Kada odradim moj početni korak, da nacrtam liniju prvu tu najtežu, onda je sve laganje za vreću. Dobro, nije što? Dok ja sam nešto. Jao ga, braćo, odrađen je taj Galin Vidić. Znači, vidite kako lepo kreće. Koža 1, 2, 3, 4, i ova 4. Znači, koža 1, 2, 3, 4. Klin. Jeste, ovo li ima ili ima linije, ne znam kako da skratim, ali ono... Ovo malo možda... Ne znam, neko ostane to što ova nekošica. Toliko da ono klin izgleda, zaraz sad ovako malo glupo izgleda što nije napravna kosa, ali to kad se napravi klin, sad moram i ovo gore malo skratim i moram da napunim telefon pa ću onda kasnije da snimam. Trebam se jedno teretame i vidjet ćemo što ćemo još da radimo. Druge perspektive, pogledajte ovu klinaću. Joj, joj, Luit, kako si toliko talentovan. Mogu se možda i ovo malo skratim. Yes, nemam pojma, neko ostane ovako, a? Malo skratim ovo gore. Boš, red. To, to. Ništa, idem ja ovdje skratim, pa moram napunim telefon. I onda vlogamo dalje, brad. Ćao! Ovo kurava ti ne skine skuša. Prvo da ti imaju, moram da jutro je počela zore. Hoćete probati, imam drugara što voli da vode. Hoćete što vode i ne znam što vode i sredite, nešto da samo su snoži. Kako Clean Fade, braćo? Šta mi je? Znači, ne sme ovako Clean Fade da se radi mams. Ne, ja sam doktor. Idemo sad, pijemo Creatine. What the fuck, ovdje dim neki ide? Dobar, dobar dim, sviđa mi se dim, braćo. Ne, to je od keratina, ne znam da ste vidjeli, čekaj. Uff, izlazi od keratina. Ne, ja ne mogu da verujem koliko clean fade odrade, pogledajte ovo, braću. Ali ne, ovo se zove umjetnost, mams. Idemo sad od dve pune merice keratina, lepo sam bi rekao. Znači, na onu kafu, a što ja ne mogu ugao da nađem da se vidim, jebote. To, to. Znači, na onu kafu, kad se doda dve merice keratina, to je boleština, vole. Znate, ono naš malo više mora da bude dajim. A ste se udidili, već. Čao. Bilo. Mora da mi ispadne keratin uvek. Ja razim da pijem keratin bez da mi ispadne par grama. Znate da je skupo par grama. Valja si. Razumite. Da se pignemo u teretanu, telefon mi je na... Na 90% baterije. Če lagan? Lagan je u teretanicu. Ne znam koji je mikrofon na fonu, na slušalicama, stvarno koristim. Edo me te gas. Naravno, girica ono moje, znate kako to radi. Znate kako Luit, kad... Znate kako Luit, kad pobedi game u CS-u, napiše protivnicima. Umjesto easy, napiše easy. Clean, clean shot. I evo me, braćo, stigo vratit se treninga, znači odradile se djale i biceps, bože, znači, pambarete, ne više ništa, znači, desila se krim situacija, i ja idem, braćo, u teretanu i otvorim snap da listam, brat, i vidim onako da će isteknu sve vatrice, jer ako je brzo pošaljen snap, idem ulicom i stanem ovako, znači, ne sad okrenem kameru, zato onako za snap kako se okreće, i ja ovako stanem i slikam se ovako. Kao sa jezik ovako sam ovako, i s par puta sam pokušao, kao tri puta ovako selfie, ovo sranje.
Evo, tako pokušavao neke ugle, kao čisto pošaljem bez veze. I ja slikam selfie kao pošaljem na snapu i okrenem se ovako. Dva čoveka, znači pričali su, bukvalno tu tako pora da je ovde slikam. Znači dva čoveka me gledaju kako ja pola minuta namještam pozu za selfie. Date koje vrišta je, braći, znači, ko zna šta su oni pomislili, degenerik stoji, evako u kameru, znači, juj, koliko sam se naježio. Tako da, sad idem, uzmemo taj genge, imamo napravimo neki has, kvantam, svim koliko sati, sve šest. Imam vremena, jebate, odem do mesare, kupim nekako baja, ono proteinski noš, da, ja sam kupljen. Samo zovete i gdje vreće. Znači, Soma je dole, Soma je 200. Još se ni ne uzbudim kad vidim da je Soma na stolu, razumete, vrat. Tako da, idemo sad kupimo neke kobaje opasne. Za games, pa se čujemo ćobralica, vidite kako lo i to. O, da bi nam sprema kobaje. Naravno, pre nego što... pre nego što... Pogledajte, pump! A šta je? Znači, pre nego što odem u prodavnicu, znači prvi korak, posle teretane, skinemo čarape, razumete, da ne smrdimo na govna. Čekaj, papa da bacim u prljavu. Skinemo čarape, idemo po nove. Znači, braćo, vi se pitate kako je nastala korona. A korona nastaje kada Luite ne skine čarape posle treninga i nosi ih ceo dan. I onda, braćo, širimo tu zarazu. Tako da, znači, ni profesionalni doktori ne mogu da nađu lek za moje čarape posle teretane. Tako da, uzimamo nove i palimo već. Gabrelito, ti gabreti, vidimo te noge. Ne rade se noge, nećemo da gledamo noge, dobro. Znači, uzeo se has, a u kog sam kobasicu uzeo, znači dimljena kobasica i naravno rolovana piletina i slanina. Razumite kako se to radi. I kad se bulkujem, znači kako je Luit nabio masu, znači svaki dan, morate bojete, dobro 4 jaja uvek jedan za doručak ili večeru, i svaki dan moram picu da pojedem. Znači ja kod kuće napravim picu, znači podlog je ketchup, sir, salama i to. To mi ima ono 700 kalorija, videli ste u putka masi, jedan sam bio pravio picu. Znači, bukvalno, posljednji godinu dana ja svaki dan pojedem jednu picu. I tako nabijete kalorije i onda se ovako rodi triceps. Da. Yoga fizik. To taj šaret. Razumete, ali počeo sam malo manje kalorije, jedan izbacio sam slatko. To taj pump. I hleđa. Znači da poletimo, znači to je taj fizik, stavit ću negde možda sliku iz putka mase 1, da se vidi, mislim ono, idemo da se izmerimo, braću, sačekajte. A nisi se merio prošli put, ja bih ga vidio koliko idne imam i kova, možda i jesam. Opa, nju se ja imam 80 samo. I eto, braćo, znači, skoro sam bio prešao na novi trening split, bio sam radio, mislim, sličan split sam bio radio, radio sam bio grudi, triceps, leđa, jedan dan leđa, onda jedan dan biceps, triceps, to je ruke, onda ne sjeća se šta sam još imao, valjda, sljedeći put grudi, trbušnjaci, nešto sam tamo smišljio, ne znam koji tašno plan sam ja radio, bukvalno sam ja sve sam smišljio, i onda sam prešao na push-pull legs, legs se ne radi naravno, znači push-pull. Tako da, od kad sam prešao push-pull, sam baš dosta onako porasto što bi se reklo i u teretani više dižem. Znači, tako da, ostavit ću vam link, znači trening sam uzeo od Christian Bumstead. Ostavit ću vam link njegovog videa u deskripciji, ali ako budete teli ja mogu napraviti ceo video o trening splitu, kako radim, koja vežba i to. Tako da, huge vam je jako da radite dobar trening split i sad zavisi od vašeg cilja da hoćete da smršete, da sugujete. Ja sam lično doktorirao kako da sugujem, kao što možete vidjeti. Znači, kad sam krenuo pre 2 godine mi je ruka, biceps mi je bio ovakav. Možda ovakav, ovo je preveliko za moj biceps, kako je bio, oko pola ovoga mi je bio biceps, znači ono ko samo. I eto, za 2 godine, pogledajte, braću. Znači, ono,
nije mala stvar, znači prošao sam kroz sve to, znači ključ su vam kalorije, znači kalorije i da se ubijate na treningu, znači svaki trening da dižete veću nego prošli, da dižete veću težinu nego prošli i kalorije, kao što sam rekao, svaki dan, to su moj prošao dan, ti vam je, pošto ja nijem često kuvano, za ručak ja napravim ili pomfrit, ili boranje pomfrit, tako nešto, za doručak, naravno napravim uvek zdrav doručak jedan, znači ili jaja i salatu ili ovsene, tako nešto, ili shake, shake dosta pijem, shake od 1000 kalorije, ne znam da sam bio pokazivao, ja sam u prošlom, putu kama sam pokazao shake od ne znam koliko kalorije, taj ima malo manje od 1700, možda ima i 1000 mesec, zavisno da stavite kikiriki puter. Tako da, ako hoćete se ugojite, znači, rokate šejkove, jaja, svaki dan pojete 4 jaja za doručak večeru, usput naravno neke slatkiše, grickalice, znači ne smete nikako, skroz suprotno od zdravog se hranite. Znači ne smete grickalice, znači kažem vam, ja u posljednju godinu dana sam svaki dan jeo pizzu. Evo, ako mene ne verujete, zvažu žujare da vam potvrde, znači svaki dan, kad blejimo nešto, kažem, aj sad ću doći, idem pizzu samo da pojedem, kad blejim na kompu uveče, pred spavanje obično pojedem. Znači kažem sad ću doći i napravim picu. I to je to. Znači brzo hrana jedem. I pomfriti tako te što on lak se spreme. I imaju dosta kalorije tako da to mislim sad da ne bude ja vas teram da vi jedete nezdravo. Ali ako ste vi mršavi imate biceps koji ja što im imao. Znači ako vam je ruka cijela ovakva. Ko ovaj ovde moj deo. Onda morate jebi ga tako sjedati, to vam se zove dirty bulking i naravno čokoladno mlijeko i slatkiše, sve sam ja, znači sve što je nezdravo sam ja. Jeste da to malo lože dobijete bubuljice, ja i dalje imam nešto se sad smanjilo, nešto sam poboljšao malo iskreno sad, ali baš bolesno koliko sam ja bubuljice imao, ali jebi ga morate žrtvojete bubuljice i onda kad porastete razumete ono, malo sad sam ja na malo zdraviji varijanti pa nemam toliko bubuljica i naravno kratim pijete i to je to. Joj, pogledajte ovo bre. Joj, znači skuvao to, popro sudove. Tako da ako hoće neka teta sa mnom ovo sad uradi sljedeći put, nek se javi u Instagramu, bit će u DM-u. I šta nam još ostalo da uradimo, braću? Dakle, skuvam ovo, ostalo nam još samo još salatu da napravim. I evo ga, braću, gotov hasić. Znači, to. Tako da će ovo da hasam ono dva ili tri puta, zavisi. Znači ovo jasno do kraja dana. Možda previš nešto vidjet ću, tako da ono vidio se, braću. Oba. I evo ga, braću, pojao sam ovo jedva, ne znam, ja kako gledam tu Bitcoin chart, pao je na 20.000, izgleda da će biti pašteta narednih par mjeseci. Sad kobasica, posle pašteta i to je to, tako da... Nemam pojma, vidjet ćemo što ćemo još da radimo, čujemo se. I ništa, braćo, ide sad nešto do centra i to je bilo to što se tiče ovog vloga. Hvala svima koji ste gledali, uskoro izlazi Omegle video, bilo bi dobro kad je večera stigao da snim, tako da nemam pojma, vidjet ćemo, trebalo bi uskoro izlazi Omegle video. Hvala svima koji ste gledali, ostavite like i subscribe, a mi sad idemo u sljedećem vlogu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, braćo.